Veliki pozdrav svim ljudi, dobrodošli na novi video u mom kanalu. Ljudi, ja sam Kabir i danas ću vam pokazati moje nove svečane patike. Iz Njemačke. Ono ovako izgledaju. Broj 35. Evo sad ću da vam pokažem. Nude ovako sve nešto. One su broj 35, ja nosim 35. I da vam pokažem. Ljudi, to je bilo to. Ako vam se nije svidio video, obavezno ostavite dislike i napišite neki glupi komentar. Također se subscribe-ujte na kanal. Ako već niste, nemojte da pogledate prošli klip i pozdrav!